и по-страшни люди, а сама тия и ми че мъдан за нас те има сао и Майнкрафт преживяване. Така, сега мала камера да померим. Да померим камеру, ово ж. Лудо. Нищо не слуша камера, боже. Айде, идемо да изтражуємо руднике, али има един проблем, што я не видим ни еден рудник. Не можемо да га найдем, ідемо мало далі. Айде. Айде. Не, забало ми е. Айде. Јап, угалј, ово нисам видео. Ово е феноменално. Као што ви знаете, нога там снег, досадни снег, треба ће нам да направимо снешка. Снежка Бјелића. Колико животиња, сине. Колико животиња, сад су све мртве. Оде теби глава, оде теби глава. Шта друго да вам кажем, људи моји? Нисам одавно играо Minecraft преживљавања. Pa to je onome što ja pričam. To je to, sine moj. To je to. Nije to. Sjećam se. Ajde, ljudi, kako sam srećen. To, baš ovo je tijelo za današnju epizodu. To, još rudnik. Ajde. Nemoj me smarat s njime. Da uzmem blokova diman da se popinjem ako bude hvaljilo. Ali hvali. Zato sam i uzeto te blokove. Wow, koliko mi hvali blokova, dva bloka mi hvali. Oh, oh, oh. Evo ga, moj najčuveniji, najbolji. Snežko Belić. Snežko zvani Snežko. Ajde, wow, wow. Wow, wow. Čekaj. Ajde, mora li on da... Sad me čudi, može li on da... Mora li on da bude na snijegu ili može da bude u selu? To ne znam, tako da mi nemojte zamjeriti. Čekaj. Može li ja stavim? Može. Može da se stavi. Može. Ima ga selo. Skok, kakav skok, ljudi. Ajde, ja oklop da stavim da se ovdje ne sprdam. Opet mi trepće ovo šta rade. Ljudi, nisu normalni. Ajde, ajde. What? Šta radiš to? Ne, ne uzimam ti taj, to je otrovni. Vidio sam, tijeli ovi mene na manu. Ja hoću da im spasim život, ovi mene hoću da ubiju. Jeste ludi. Nisi normalan villager. E, poraz malo šakar. E, pa eto, kućica. Isto ništa promijenio. Šta sam danas htio? Uda. Da napravimo šalo. Ajde. Super. Idemo gore. Jer smo mi. Šta radi ovaj? Samne sube za emerald. Može. Pošteno. Jer ima dosta ovih uga. Lako je naći 15, 16 na jednom mjestu. Ajde. Ajde. Nema muzikice nikakve. Izvinite me na sekund. Snimam. E, to je bila moja majka. To je bila... Moja mamica, moja mamica.
Moja mamica ludica. O, sine, hoćeš da me ubiješ? Hoćeš da budem mrtav, da me nema više na ovoj planeti? Ajde. Ne. Ne treba. Neću zabraniti brku zbog ovoga kad ima milion komada. Šta je bro, sine? Možemo napraviti sneška. Bravo za mene. Ja padam. Da ne smijem ovom klubu, izgubio bi 2-3 srca. Ne bi srce i po 2. Ne previše, ali pošto sam obučen najbolje na svijetu, mogu da to podesem. Kako sam se troši hrana? Ajmo još jedan skok! Nazovu me džabe. Stilton. Kako se ne zove, zaboravio sam. Johnny, ne. Zaboravio sam. Napišite u komentarima. Ona iz crtanog filma. Ona beba. Ne znam se. Ajde. Evo, glavna tema ovoga je hoću li napraviti. Ajmo, malo mjesta. Ne, imam ideju, još bolje. Da imam kućnog drugara. Ali ne smije da ide. Ne. Evo da meni. U jedan komad. Ajde, da budemo preko puta komšije. Hi. Ho. Tu stoj! Novi drugar! Drugar! Šta radiš, drugar? Wow, čao! Ti si moj novi drugar! Novi drugar! Bravo ti ga se, hvala! Imamo još jednog drugara i uspjeli smo. Uspjeli smo nabaviti jednog našeg normalnog druga koji nema pojma gdje se nalazi. I tako. Ej. Ima... Gledajte. Ovaj naš novi prijatelj. Mnogo mi se sviđa. Mnogo mi se sviđa što su stavili ovoga... Zaboravio, kako se ovaj zove? Sneško. Sneško. To je zakon. Idemo. Ne može bolji skok. Pada noć, sine. Bum. Premislit ću ga sigurno kod mene. Čekaj, da je mogu da ga udarim uopšte, ali žao mi je ako to budem radio. Ajme, srkon ću. Ne, mogu. Neću. Ti si moj drug. Da te niko ne napadne. Da budeš srećan. Do kraja života. Imamo već baklju. Wow. I ti si moj drugar, može? Može. Laku noć. Prije laku noć. Tijela u noć, da stavim ja ove stvari u čest. Da. Gledajte koliko stvari, super. I, ajmo mi da spavamo. Treba će nam ugalj. Spavaj! Ajmo. Wow, izraslo je
Nekako sve izraste. O, šta ti gledaš? Wow, kako dobro je putić. Ajmo mi tu da napravimo neki podrumčić klasični gdje ćemo da tražimo rude, nalazimo metale, dijamante. Evo ga. Piči. Oha. Ajmo da tu završimo epizodu, ljudi. Znači, ja sam se oduševio jer prvi put mi da pravi sneška. Ja sam tek početnik na Minecraftu, Minecraftu. Počeo sam prije 23 dana. Nije puno. Evo, naprijed ćemo baklje da vam ne smeta dok gledate. Ajde. Idemo. Mi da završimo ovu epizodu. Prije toga da uradimo fenomenalnu stvar. Ajmo. Šta ti hoćeš? A, ti isti, ona isti. Ajde. Lep nam je dom. Ne, neće da trepćeš. Nemoj da trepćeš. Ajde. Eto. Ne, ne trepći. Zbunje me trepćani. Ajde, ajde završavamo epizodu pa neće trepćati. I to je bilo to što... Čekaj, ne još. Ćao. Ajde, dođi sa mnom da završim epizodu. I to je bilo to što se tiče ovoga klipa. Ako vam se svidio klip, ostavite like, share i subscribe. Znači, evo ga naš novi drugar. Drugare, šta je bilo? Što si tako ljut? Nisam, jesi, što si ljut? Jer dobio nešto loše u školi, nisam tata, super, ajde. I to je bilo to što se tiče ovoga klipa. Dođi, gledaj me u oči. U oči, sine. E tako. I to je bilo to što se tiče ovoga klipa. Hvala tebi što si došao klipu. Nema na čemu. I to je bilo to. Pozdrav.